Pevačica i bivša zadrugarka Andrijana Radonjić danas je zaprošena na putovanju u Dubaju, gde uživa sa svojim izabranikom Franetom. Ona se pohvalila svojim pratiocima na društvenoj mreži Instagram, gde je zaprošena na vrhu čuvene Burj Kalife, a podelila i fotografiju vereničkog prstena koji je zasijao na njenoj ruci. Andrijana je podelila utiske samo nekoliko sati nakon, kako ona kaže, iznenadne veritbe. S obzirom na to da smo se na brzinu organizovali da otputujemo, ni na kraj pameti mi nije bilo da će se ovo desiti. Ali eto, dogodilo se baš na vrhu sveta. Još sam u šoku, ne znam šta me je snašlo, ali sam jako srećna. Što se svadbe tiče, sačekat ćemo da nam se malo sve ovo slegne, pa ćemo dalje razmišljati o budućnosti. Što se tiče naših porodica, mislim da su svi iskreno srećni. Bar mi tako to osjećamo i vidimo. Počinje priču Radonjićeva i dodaje. Dosta ljudi mi na društvenim mrežama u poslednje vrijeme piše kako izgledamo srećno, kako su samo čekali da se ovo dogodi. Ali ja sam srećna jer ovo vrijeme koje smo proveli zajedno, stvarno istinski jesmo srećni i zaljubljeni. Kaže mlada pevačica i otkriva kako su se ona i Frane upoznali. Upoznali smo se početkom leta. Poznana sam da nastupam u diskoteci čiji je on vlasnik i na prvi pogled, ali stvarno prvi pogled, osjetili smo neku hemiju. Niko mi neće verovati, ali od prvog dana kada sam ga ugledala, zaljubljena sam u njega. Međutim, znajući da smo udaljeni 700 km i da se bavimo poslovima kojima se bavimo, znali smo da je teško da to opstane. Kako je vreme prolazilo, ja sam išla kod njega. On dolazi kod mene. Nekad se nismo videli po mesec dana. Nije bilo lako, ali ovo sada je pokazatelj da smo uspeli, otkriva pevačica.